Ljubitelji skijanja i snowboarda dobili su priliku da provedu noć u snegu. Jedinstveni Iglo Hotel otvorio je vrata u letovalištu Krasnaja Poljana u blizini ruskog olimpijskog grada Soči. Turisti koji traže neobično iskustvo prihvatili su ideju sa dobrodošlicom. Imali smo problema sa gradnjom zbog vremena. Ova zima je jako topla. Sneg se brzo topio tako da smo imali malo građevinskog materijala. Čak i snežne mašine nisu mogle da stvore dovoljno snega tokom noći, jer je temperatura iznad nule. Za sada su dostupne dve sobe za turiste, jedna za par, druga za osam osoba.